Więc dokumentowanie. Miliusz rad. U čemu je trik? U čemu je trik? Zašto Miljuš radi? Ne znam, evo, došao ko što pone da mi kao opomene, ovo što neće snijeg. Teži gaduro, treba se mi reći. Da. Ti? Treba se mi reći. Ali ne, mene mama tako nije vas pitala. Nije. Te mama nije vas pitala. Da mogu biti da ovo sad treba. Vipi! O, joj, gledaj ti to. Jesi ti od kuće ili iz policije? Iz policije, vraći se u policiju. Ko? Ja. Šta, ste prirodili zbog tih naočara? Ja. Lijepke te naočara sam ubicao. Pomislili bi sigurno. A, da bi ubicao znanje previše. Ja sam manje od daj sotika. Da si je voljno. Ovo treba snimit. Snima se. Zato što smo daj ga malo. Ovo je jebolj, ovo je nemo priterijot. Dodaj ga malo čovječ, čovječ se sporije. Da imam cijelo sve još da. Da čistim snijeg. Ili došao ću, da ću neko nasad. Uljo, biti. A kad imaš ovaj društvo, čisti snijeg. Pa da, zaista sam sam, svako mi. Gori, to se da vidim. Daj za neko ne snimu. Daj za neko ne snimu. Bude leto, vidiš. A kaj je prošli put Miljuš čistio, Miljuš ovo počisti sve i sam prođe onaj jebar sa onim traktorom i skloni se, još to nije očistio. Da, zato je ovo drugi put da ja čistim. Koliko ona devojka tamo čisti, ko zmija jebote, pogledaj ti to. Ona radi u toj radnji, super radnji. Što je tako jaka? Ne znam. Jesu je zato zaposlili? Jesu je zato zaposlili? Da. Ja znam to što je kod djevojci. Ona zna to. O plastici. Da. Zna sve o plastici, ima blog o plastici. Evo, zvlači sa nekom kobasica, znaš što osjećam. Znaš geta, ja pečemo kobasicu. Da. Evo, odgovi tamar, da. Do priče. A vidimo sve kite. Moj njegov predloži danas neke kite. E, brate, malo pre sam to rekao. Pa ja sad pokupi neke. Neće. Ja sam prizvalo čisto snijeg. Koji će mondrova ćeš prilošim? Ajde, zapiši. Doći ja... Ko će poslati malo do vas? Ajde, zapiši neke, brate, parove, stvarno. Hoćiš? Pa zna. Ajde, hoći. I sebi je nešto igrao. Da. Ja sam vidio. Da, znam. Hoći, to će vam dati, što sam ja sebi igrao. Može. 30.000 dinara.